Da li je posao zavarivača štetan? Imam 17 godina i radim taj posao. Pa, prijatelju, a šta ti kažem, ako stavljaš onu masku za lice kada variš, da ne udišeš onu prašinu i ono, onda i može da prođe. Ako koristiš zaštitnu opremu. Sad, koliko to štiti, ne znam. Ako to možete zaštiti od sve te prljavštine i tako dalje, onda možda se radi. Mislim, bravarski posao je dobar posao. Tu može jako lepo se zaradi. Najbolji posao. Najbolji posao, dr. Stanković kad kaže, onda... Eto, nije, sad šalu na stranu. Dobar je posao, moraš da nosiš opremu, moraš da nosiš kecelju, moraš da nosiš cokule, moraš da nosiš štitnike, rukavice, sve to. Naravno, se štitiš, posao je vrhunski, samo ako si pametan. Jer ko, ima jedna stara izreka, ne bih da se mešao, kaže, ko nauči da vari, nikad glava neće biti. To je ova izreka u narodu. Slažem se. Tako da, vrhunski posao, prijatelju, samo napred.